Pozitivni rezultati mogu da budu, dakle, nakon izrade strategije i onda akcionih planova. To su ono kad vidimo koji segmenti su najgori od svih ovih. Ponavljam, Pirot ne spada u kategoriju rizičnih gradova, ali mi moramo da radimo. Tih nekoliko rizičnih oblasti za koje smatramo da bi morali tu najviše pažnje da posvetimo, onda to odredimo i kažemo naše aktivnosti po pitanju tih i tih oblasti su sledeće i onda navodimo u tim akcijnim planovima. Obaveštavamo i krećemo u akciju po tim, sa kompletnim institucijama, organizacijama, ustanovama koje su tu na raspolaganju i svi oni kapaciteti kojima Pirot raspolaže. Da li je to državno, lokalno, javno, privatno, bilo šta. To se stavlja sve u funkciju. Šta možemo da očekujemo? Mogli bismo da očekujemo, sad ovo još uvijek ne mogu da kažem, da je definitivno, o tome ćemo pričati kad budemo nekad sumirali rezultate, možda na kraju ove, početkom naredne, da kažemo da smo, na primer, po pitanju vršnjačkog nasilja postigli određene rezultate, da možemo efektnije da utičemo na decu, da smo našli određene modele, da možemo neposredno da utičemo na decu i da oni budu blagovremeno i otkriveni, ali što je bitnije, blagovremeno i sprečeni. Jer sigurno da postoji dece koja to ne bi radila, ali radi zato što imaju nekog vođu, uslovno rečeno, koji je, se ističe time i on je popularan u svom odelenju, u svojoj zajednici, i onda i oni koji ne bi, i oni idu za njim, jer vide da je to, idu linijom manjeg otpora. Znači, mi kada bismo uspeli to da uradimo, da evidentiramo te konkretne probleme koji nisu prepoznatljivi, ali da možemo da utičemo na većinu dece da ne radi to što se radi i na neki način izolujemo te ljude, te đake koji bi mogli da budu problematični, povežemo sa roditeljima, obavimo razgovore. Mislim, stvari su, svi oni koji se na neki način kriju od raznih institucija, od javnosti, oni mogu da budu hrabri. Međutim, ne mogu da budu hrabri kada se neposredno suoči nastavno osoblje sa roditeljima, sa decom, predstavnici ovih institucija o kojima sam govorio, i krenemo, mislim, ne da se tužimo, ne da budemo represivni, nego dajte da vidimo i da direktno razgovaramo sa roditeljima zašto vaš đak je takav i takav. Dajte da vidimo i mi vama da pomognemo. Ne radi se o tome da se ovde kritikujemo i da jedan drugome, ne znam, pričamo o svim mogućim problemima, nego dajte da vidimo kako da vaš učenik, vaš sin, ćerka ne budu takvi kakvi jesu. Hajde da vidimo šta možemo svi da uradimo. Šta može škola da uradi? Šta može lokalna samouprava da uradi? Šta mogu udruženja građana preko raznih lokalnih akcijnih planova? Planova akcije za decu, na primer, ili neka preko drugih konkursa za udruženja građana. Daj da vidimo putem medija kako mogu mediji da direktno utiču da se određen broj ljudi opredeli pozitivno.